se stalno ograđuje, čak i ja kad sam bila s njim. On je mi rekao što ste vi vidjeli 3 puta u životu. Dobro. U izjavama stalno to potencira. Koja Sanja, ko je ovo? Znači, ispada da se ti stalno mešaš. Nisam ušla s planom da poremetim samo Ivana, već da skinem maske, da pokažem ljudima ko je ko. Ostala sam nedorečena. Da si ti njemu u Pa mešam se. Ja sam došla u reality, nisam došla u kafanu. I treba, tako je. Ali, znaš, strašno mi je ružno kad ja vidim tebe, koju sam upoznala, da ti stvarno pocrveniš s onim šeširom kad je bilo ono romsko, šta je ono bilo, lupaš po terasi, da si ti stvarno digla pritisak da te Ksenija posvađa sa njim ili nešto. Ivan iskorišćava svakoga ovde, u bukvalnom smislu te reči. Svaku devojku, svakog prijatelja. On je sav u taktici. I on će sve uraditi da ovde ostane do kraja. On će uraditi sve za novac. On je sazdan od toga. Pa dobro, ja znam da njega boli kurac, razumeš, mislim, nema veze. Da, ali znaš koliko je to ružno, znaš, ti braniš njega kao prijatelja, mnogo se daješ u to prijateljstvo. Pa, brate, a on svako. se ograđuje od tog prijateljstva zbog... Ali to govori o njemu. O njemu? Nije me iznenadilo. Sve što je rekla je istina i upravo je. Nismo mi prijatelji, mi smo poznanici. Ne mogu ja biti prijatelj sa nekim stvarno iz... Znamo se iz Valjeva i znam ga kao problematičnog lika. Možda ona pravi neki svoj klan. Pošto je počela priča o klanovima. I tako smo se i upoznali jer smo trebali da se pobijemo jedno večer. I onda smo otišli na neki after i tako smo se i upoznali. Prije 5 godina, razumeš? Mene izmanipulisati neće. Sigurno. Sad za ove ostale ne znam. Sanja, iskreno ja sam se njoj izvinjela i pre mog izlaska. I sad sam se uverila da kad sam izašla, ona loša osoba nije. I samo ne treba da se troši na lažna prijateljstva. Ja volim što smo u ovoj grupi ovde. Eventualno da je Aleksa tu. A kako Aleks? A ne, vi ste se baš udaljili. A bili ste super. Vidjet ćeš. Sve samo. Pa onako, grubo rečeno, trenutno imamo 2 onako klana u kući, a možda i neka 3, ako bih to sad baš htjela da raščlanim onako. Ali mislim da evo danas ovo što je u kući je otprilike jedna ekipica, a ovo što je u baru je druga, onako najgrublje rečeno. Ako nemaš imunitet, svi ćete Pa nominati. svi. Klan je klan. Dobro, neće rade. To, nego sad svi idemo. Ja recimo, ja bih nominovala Svena ili sad tebe kad si ušla, zato što ste bili na polju. Da. I to je moja takva politika, vrate, i time se vodi. Jeste, to si onda rekao. Apsolutno se trudim da napravim svoju ekipu ili klan ili kako god, jer želim da pomognem, opet kažem, ljudima koji zaslužuju da dobiju tu sigurnost i samouverenost da ne može jedna Ksenija da vrti igru oko sebe, da ne može da ih ubeđuje da on ima toliko fanova, ljubavi, svega, da je svi vole, da... Sada vidite malo drugačiju sliku. Pokušat ću apsolutno da dokažem da to nema veze s mozgom.